Smeh terapija. Humoristički show Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Znaš ti kako Jabla zamišlja pomoć u kući, ono, u domaćinstvu? Kako pomaže Petkanju? Kako? Pa tako što digne noge kad ona usisava, usisivače. A ovamo ima drugu ribu. Jele, te pitam, a kako Petkana zna da je Jablan vara majkiti? Pa tako što je počeo se kupa dva put nedeljno. Čika Gojko, da vam kažem, sva sam se naježila, mislim, čula sam da je ovaj vaš ortak Veseli Buđa imao neku nezgodu da je stradao na poslu. Sad ga zovu pokojni Buđa. Pokojni Buđa? Pa to nešto radi u pivari? Radio u pivari i omako se i upao u ogromno bure piva. Jasno. Tu se i udavio. Pa je odmah umro? Aha, pa nije odmah. Tri puta je izlazio iz bureta i išu u klozet. A treći put više nije izlazio. I uvatilo ga. Jao, ja ne znam da ću moći, te držim. Pa nećemo ni mi drugo. Jao, nije jao, gdje si pošla? U kupatilo moram. Sad će se kupaš tu šira. Šta mi radimo ovdje? Sigramo vozića, jel? Stani u red, mala, stani u red. U red? Ne, ali mogu stvarno, šta svi vi čekate tu u red? Nego šta, pa kad mene, koja sam prvo hoće da eksplodira, be šika, šta je stek s doktorem Sićem? Jo, ja da čekam. Pa on će da upišamo otkud totalno. A koga to čekamo? Čekamo, unutra moj ćuran. Trajče. Jeste, bolesti Trajče. Jao. Teta Slavojka, vidite koliko ste kuću izgradili, samo jedan WC ste predvideli, kako možete? Nemo da mi staješ na muku sad, slušaj ti pernati makidorac! Alo! Alo! Jes čuo? Sine, pa sad je naša Dima zatvor. Ne mogu da verujem. A ti sam bre! Ja? Da ti ja tebe kažem! Jujete, šta beše na makedonskom? Ne mi je gajle. Baš me briga. Baš ga briga, jel? Baš tako. Jelenko, daj tamo onu sataru pripremi i neku ključalu vodu za šurenje. Taman sam skuvala ovaj podvarak. Ima da ga turimo, trajčete u rijer, nema da zaglavi. Trajčete? Sad je kurlić, jel? Prka. Sram da te vidite ti kurlić. Ako vas pitan, Đuran pušta vodu. Što nisi nizo dasku? Čiča, čujem da ste bili na Grenlandu. Jeste, dečko moj. Išao sam na Severni pol. Na Svetski kongres penzionera kao predstavnik penzionera Jugoslavije. Sveka čast. Pa kakvu impresiju donosite odale? Pa tamo sam doživio nešto što čovjek može da doživi samo jednom u životu. Ne pričajte, šta to? Pa recimo, tamo noći traju po 20 sati. Noći traju po 20 sati? I više ponekad. Jebote, čiča, pa tamo treba otvoriti kafanu onda. A kako ste putovali do onda? Putovao sam brodom. Brodom sam išao do tamo. Kad reče brod, čuo sam ti nekad bio kapetan na brodu. Nisam, čiča, bio sam prvi oficir, odmah do drugog. Odmah do drugog. E pa onda imaš iskustva da mi odgovoriš na pitanje. Strašno me zanima, je li istina da brodovi često tonu? Brodovi da li često tonu? De? To je laž. Što? Pa, svaki brod može da potone samo jedared, moj čiča. Ne,
Poznali smo se preko interneta. Predstavila si se lažno, rekla da me voliš snažno, da će ljubav da nam cveta. Preko Messengera poslala si sliku, kao ti si ispred kuće, vidi se i neko pruće, a kuća je u ciriku. Međutim, vidio sam te u Žarkovo, šetala si s dve barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petljaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Teo sam da dođem, lično da te vidim. Ti si rekla, ne nikako, jer su tvoji strogi jako, u Švajcarsku to je tako. Zakazao sam datum za naše venčanje, veritbu sam isplanirao, već sam burme izgravirao, ne znajući pravo stanje. Znači? Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s dve barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petljaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s dve barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petljaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. E 20. jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS. E povodom jubileja 30 godina Samopregornog rada. Mala, okrugla, gvozdena ploča u narod prozvana CD na koju pevu Rokeri s Moravu. Ulegla je u prodavnice. PGP, RTS. Raćo rode. Jako sam ti zabrinut što su moje seksualne moći u opadanju. Nemojte da pričate. Jeste života mi. Čiče, pa vi se džabe sekirate. Pa u vašim godinama je potpuno normalno da interes za seks opada kao vodostaj Dunava u avgustu, na primjer. Pa jeste. Ali moj prijatelj Čiča Čedomir, kome je 85. godina, priča kako svake noći vodi ljubav sa svojom ženom. Pa po Bogu, Čiča. Pa, zašto i vi to isto ne uzmete i pričate po komšiloku? Pa što daj? Evo nas ponovo u kvizu znanja Blesimetar. Ispred nas je muška ekipa u sastavu Gosen Ćosa, Gosen Žića i Gosen Trša. Pod zajedničkim nazivom Konjušari sa Senjaka. Gosen Ćoso, šta znači ostrviti se? Znači nastaniti se na ostrvu. Nastaniti se na ostrvu? Da. Kakvom? Pustom. Pustom, može pustom. Bravo, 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 bravo. Gospodin Žića, kao bi se prezime? Koprcalo. Koprcalo, molim vas. Pitanje za vas. Koje pitanje za njega? Pitanje za gospodina je šta znači obrazlagati? Aha, šta znači... Obrazlagati. Obrazlagati. Što znači obrazlagati? To ti je obraz lagati pod parolom u oči te gledam, u uši te lažem. U oči te gledam, u uši te lažem, obrazlagati. Bravo, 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 bravo.
Divno, nemojte se ljutiti, sam zaboravio prezime, ali tako je nekako je zaboravno. Koprcalo, koprcalo. Koleginice, izvolite. Za gospodina Tršu, šta znači očevina? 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 Tata, daj vina! Tata, daj vina! Bravo, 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 bravo! Dobro. I koliko smo leba imali? Pa Petkana imala pola parčeta, ja 23 i ono njeno 24. Pa to je 2,5 kila leba onda. Jeste, dobro. To je onda 12 denara. 12 denara. Onda i sam vam pevao ovaj najnoviji tambura haški hit koji će ansambl da izvodi od petka. Jo niste gojite tamburaš, obožavam se. Se veže meso. Ma čekaj. Da vidimo. Dobro, to je 40 dinara i za pesmu. Nije ni koju pesmu? Kako pa za prvu strofu 40 dinara, cela pesma je 206. Kakva bre nena? Ovaj ne može se seti 4 sata već kako mu se zove riba koju hoće da zaboravi. Pa to je to. Setiću se. Radunka, 320 dinara. 320 dinara. Može i si. I si. Čekajte, Gojko. Da vas pitam nešto, danas su, moram da priznam, porcije bile nešto male. Baš su utanjile ona. Pa ne, ali mi smo bili pre nekoliko dana ovde. Jer su duplo veće porcije. Ja, jesu, jesu. Gde ste sedeli tom prilikom kad ste bili poslednji put? Gde smo sedeli? Da, to kad su vam se učinile veće. Gde smo sedeli, Jablan, ne mogu se sedim. Pored prozora. Tu smo sedeli. Da, tačno, tu. Pa, to je, to je. Šta je to? Pa, to. Šta to ima veze? Gosti koji sede pored prozora, samo oni dobijaju duplu po porciju. A što? Pa, da bi smo privukli nove goste koji prolaze pored lokala i gledaju kroz... E, Jablane, sine, jel ti još uvek možeš da vodiš ljubav? Mislim, ovo da organizuješ kojtus, mislim, ovo da boga daš po petkan i to. Da kucnemo drvo mogu. Jablane, jebote, i ja mogu da kucnemo drvo, nego pitam te, ali možda krešeš? Mislim, ti kažem, to je uvijek uvijek. Slušaj, Miše. Miše, jebim li ti lebanik, sad ću da napujdam ovog mačora na tebe, pa ćeš da proradiš. Ajde, proradi. Proradi, bre. Dobar dan, teta Slavika. Zdravo, Zore. Šta radite vre s tom mačkom tu? Pujdam mačora na uvek Miša. Nije da radi, pogledaj. Ništa, pritiskaj. Ništa. Čekajte, teta Slavika, šta vi uopšte radite tu za kompjuterom? Mislim, šta se dešava? Jo, dete, ne pitaj, pa ti znaš da sam ja prošle nedelje prebivala Jelenka. Ja, čula sam za taj slučaj, u novinama sam čitala. Nisam vas dugo vidim, ono, naslov pompezni, mislim Korač, da ti ga ne redim. Pišu ono što treba da pišu. Ja, pa šta je bilo? Pa ništa, izmestila sam organ. I došla hitna pomoć. Uzimali u brisovi iz nos, iz grlo. I odan, ne znaš gde treba. Natočio mokraću, uzeli mu stolicu. Bolničari su jedva tu stolicu izneli na vrat. I onda... Rezultati, kaže, alo. Nisu stigli? Pa nisu stigli, pitali me oni. Jel hoćete da vi to filmujemo, samo da znate da je to dugačkog i dugometražni film od onog Srđana Paskaljevića, režisera? Rekao, nemojte, ja pa nemam bioskop kod kuće. Kaže, onda na diskete. Pa rekao, dajte na diskete, 4 diskete, samo... A poslali, ja? Samo mokraća je na 2 diskete. Evo, tu sam došao do naslova i sad trljaj dalje. I sad to više neće da radi. Nije da proradi. Pa ne mogu da verujem. Pazi na 2 diskete. Moram da ga resetujem. Pa ne vredi, nego da ti mene lepo kažeš šta je bilo s unem tvojem dječakim, ono što sam te upoznala. S kim? Sa Spaletom? Čekaj da sejvujem ovo. Pa sa Spaletom bre, ništa se ne fariš, kako je? Pa mislim, sad više nije nikako, ono, pravo da vam kažem. Mislim, Spale jeste cool frajer, ono, stvarno je mračan tip. Po lepotan! Mo lepotan, mislim, izgleda kao... Ček, mora da ćutimo dok ga resetujem. Eto. Sad se više ne čuje. I? Pa strašan je frajer, stvarno zgodan je, lep je. Mo lepotan, bre. Na sve, ono, ja sam ga prošle godine probavala 2 puta. Mnogo dobar, dečkić. Pa dobro je, mislim, nije, ne kažem ništa, međutim ima jednu gadnu manu, teta Slavika. Nemoj da pričaš. Pa među nama rečeno, opasno se čuje preko jakna. Priča iz stomaka. Ma gde priča iz stomaka, što vam pada na pamet? Ne, nego,
malo bazdiše, vonja. Znate, ono kad se usmrdi na znoj, sine, ne mogu. Zorko, stvarno, izvinite, moj nosi osetlje. Ja ne mogu to, mislim. Pa što mu nisi rekla se kupa da napuni kadu i to? Pa rekla sam mu. Poslijem ga, kako kažem, spale, sine. Ko Boga te molim, daj mu ga malo po kadi, napuni vodu, oni mirišljivi šamponi. Daj mu ga malo po kupanju. A on? A on, mislite, ta Slavojka kune u svoje nerođeno dete da on to redovno radi, tako reći svakodnevno. Znam šta je. Pa šta je? Pa rekni mu da promeni nekad vodu. To je. Pica leti, a snijeg zimi, ajd prikane ploču snimi. Jel u tebe živ džed Jovo? Šišala me strina, makazama tupim, pa sad nemam kose u šaku da skupim. Šišala me strina, makazama tupim, pa sad nemam kose u šaku da skupim. 3, 2, 1, 0. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Dok magare konja jaše, ispijamo plinske flaše, malo sira, malo vina, šta uradi tvoja strina? Šišala mi strina, kosicu na šiške, dok sam držo peglu ispod desne miške. Šišala mi strina, kosicu na šiške, dok sam držo peglu ispod desne miške. 3, 2, 1, 0. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Šišala me strina, jela parizer, naplatila poso kao da je frizer. Šišala me strina, jela parizer, naplatila poso kao da je frizer. 3, 2, 1, 0. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Žena moga strica, pomenuta strina, ne bi bolje ošišala ni rođenog sina. Šišaj, šišaj strina, sve na mojoj glavi, samo mi na teme razdeljak ostavi. Šta smo rekli? Mažeš 3 puta dnevno i bit će sve u redu. A gde da mažem? Pa na hleb, na što majonez možeš da mažeš? E, da ti se pohvalim. Šta? Juče sam na svadbi popio 19 krigla pio. 19? Da. I bre, javljaj si ti neka cepi pidlaka, pa što nisi zaokružio na 2,20? Da. Pa neću valjda pravi svinju od sebe. E, kad reče si svinja, teča jablan tvoj. Sinoć došao kod mene, pravo za šank, i treste rukom o sto, kaže, kad bi samo, onako preteći gleda po restoranu, kad bi samo znao koja gnjida mi je ukrala trabanta koga sam parkirao ispred. Ukrali mu trabanta? Kaže, uradio bi isto ono što je uradio moj čale ovakvom prilikom pre 12 godina. Čekaj, nije mi poznato šta je to uradio njegov čale pre 12 godina. I ja ga pitam, Jeli Jablina, a šta je to tvoj čale uradio pre 12 godina? I? Kaže, šta uradio? Išao kući pepe peške. I šta kažete? Pa bila je vaša plavuša jutros kod mene. Srbije. Srbije, ono? Ovo, dermatološki. A, dermatološki, dede. I? I dok sam ja pisao recept Prskoviću, ona je pojela moje današnje novine. Pojela vam novine? Današnje novine. Pa jel se to dešavalo i ranije? Pa kako nije? Pa moja plavuša stalno jede novine, doktore.
Pa da bi mogla da čita u sebi. Razumete? Nepristojno je glasno se čita. Rokeri smo ravu! Baklava nam žina lejba, svinsku mast, sa levu papriku. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS, PGP, RTS. Ja sam rekao petkani, najbolji način da se oslobodiš 85 kg odvrtne masnoće je da ostaviš jablana. Jebote, jer on stalno nosi podatke o onome što je jeo. Mislim, nosi kravatu. Senti, caro mio, io questo pennello alla fine te lo riporto perché non mi va affatto bene. Cioè, lo dice anche Celentano, lo dicono tutti gli altri, Toni Dallara, Mina, Peppino Di Capri, che passando attraverso i nostri vari fiumi, la Fiorentina, il Milan, una bella pizza margherita, no, o magari, sai, una con sui peperoni, o sai, anche una bella pizza napoletana di quelle croccanti... Cioè, che bre? Stavaci sti bre? Ma io cercavo un'altra cosa. Togliti gli occhiali. Cercavo un blu come questo. Tako plavu boju hoćeš? Eh. Pa što ne kažeš, bre? Koji broj nosiš ti? Pa danas sam koristila ovaj Ekopol za dnevnu šminku 212. Evo, možda će vam biti dobro, probajte. Grazie, lepotice. Ljudi, jeste vi čuli da su noćas opljačkali gazda jeftu? Sva sam se naježila. Pa šta su vam odneli? Belu elektroniku, ženi nakit. U toj spavaće sobe. Jok iz dnevne. Jel to bilo dok ste spavali? Ne, dok smo večerali. I baš ništa niste čuli? Pa kako je da čujem kad smo srkali supu? Jel se knjiga je bila? Ne, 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 ne. Ja Tarzan, a ti Jane, lele dunje ranke. Ja Tarzan, a ti Jane, lele dunje ranke. Čarapečaram, zasvoju se, čitu razgovaram. Redem bunu, dragani za gunče, presni su mi, okreći majmunče. Ja Tarzanati džen, lele dunje ranke. Ja Tarzanati džen, lele dunje ranke. Dragani za kunče, presni su mi,
Račo, šta radite? Jogiram. Jogirate? Jog, brate, jogiram. Radim jogu. Kako radite jogu, a niste namestili drugu nogu? Drugu nogu ne mogu da savijem, to je već iz vaše struke, ali... Batalite taj posao, sad mi nije do toga. Zašto? Šta je bilo? U žalosti sam. A, umro vam je stric, da, saučešće moje. Hvala, hvala. Strikan. Umrla skotina, umrla. Kako za strikana, tako skotina? Pa kako da nije, kad je stvarno težak pokvarenjak. Pa ja sam cvećka neopevana za njega. Pa, evo mu ilustracije, molim vas. Kod tog mog strica, više od 15 godina, kao spremačica, kao kuvarica, kao prvi asistent i pomoćnik, kao lična sekretarica, kao telefonska sekretarica. Radila je Nedeljka Kocić iz Đurinaca. Kod Sopota? Jeste. I bila mu je sve i svija. Bez nje nije mogu da mrda, on je bio neoženjen i ona mu je sve pomagala. Baš onako verno. Baš prošle godine krenu da piše testament i kaže, Neno, pa koje se on intimno obraćao, Neno, evo pišem testament i da znaš, pomenuću te u svom testamentu. I šta je ostavio? Pa sad kad je bila ostavinska rasprava pre dva dana, ispostavilo se da je on nju zaista pomenuo. Nije ostavio ništa, ali je napisao i mnogo pozdrava Nedeljki Kocić uz buket najljepših želja i pesmu Nelipši magarče uz zeleno žbunje. Tri, četiri. Op! Op, ne gledaš u noge? Nego? Gledaš ispred tebe tamo, gledaš starojka, mladu, kad će kelner i banicu doveze na samo smiješak. Op, op, op. Da, da. Op. Dobro. Op, op, op. Se klevemo. Da. Dobar dan. Dobar dan. Ćao. Kako ste? Evo, dobro. Šta mi sad to radimo? Ja dresiram ovu malu, ona će da kumuje na svadbe. A ne zna kolo da zuza. Sad znam. Ajmo, op, op. Da, jo, blago vama. Znate, ovo je od mog deda omiljeno kolo. Pa li ga igra? Ma kakvi, ne može. Totalno je zanemoćao. Zanemoćao? Ma jedva pritisko na dugmiće na daljinskom upravljaču. Pozvali smo sad moju strinu, znate, pa ona mu malo pomaže. Što se ne ugleda na mojeg dedu? Vi imate živog dedu. Življe nego što treba da bidne. Pa kako je? Pa dobro, svako jutro stane pa od ujutru do podne, taj pretrči između 6 i 10 km. O, a šta radi popodne? Pa od podne do ponoći se polako vrće kući, puzeći. Jeste da Slavojka, ona vaša rođaka Milosinka? Da. Je li istina da ona odlepila? Mislim, kako? Da je luda, da otišla u lodnicu. Ma di je bre ta pametnija od svi nas zajedno? Nemojte da pričam. Pa otišla malo na njinu ranu. Ja. A pošto je čula da u ludnici svaki tamo predstavlja sebe, te ovaj je Napoleon, te ona je, ne znam, Cijezar, neke istorijske reke ličnosti, ona odlučila da bidne Ivica i Marica, kaže tamo, doktor ili sestrama, kaže, ja sam Ivica i Marica. Kako? Kako Ivica i Marica? Pa ja pitam, bre, pa dobro, Milosinka, pa što se predstavljaš ki Ivica i Marica? Pa kaže, u tijem slučaju, dvostruko me rane, dvije porcije dobijam za ručak i začer. Pa nije ovo, što uvijek. Baki, pišem jedan seminarski rad, pa mi treba tvoja pomoć, pošto mislim ti si ovako iskusan balkanski ljubavnik sa latinoameričkim primenama. Šta kaži? Pa mislim konkretno, koje reči žene najviše mrze za vreme odličnog seksa? Udate žene? Da. Pazi, udate žene najviše mrze kad čuju Dušo, evo, stigo sam sa službenog puta. Ko je taj baki na tebi? Prckoviću, one vaše komšije sa Juljinog brda, što su ranije dolazili kod mene. Zeka i Milena. Jeste, uvek su, on je imao tu nešto izrezano, ona neke modrice. A, da, pa da, jeste, imali su krizu. Nego, sad ih vidim na Kalimegdanu, ono, zagrljeni. Žive kao golubovi, reklo bi se. Tačno ste rekli, baš kao golubovi. Zeka i Milena su sad ko pravi golubi. Čas on izleti kroz prozor, čas ona izleti kroz prozor. Lete kao golubovi. Čika Prckoviću. Ko je bre Čika Prckoviću? Nemojte sad da sitničarite. Nego poenta je u sledećem. Jeste da radite stalno u kafani, ali da li je to razlog što se stalno držite za čašu punu pića? Jeste, ima li to smisla uopšte?
De, deco. Alkohol u odnosu na čoveku, psihu, čudo jedno. Ovaj eminentni ovaj Zorka, znaš ga, ti vozio te. Ovaj crni, beogradski crni taksista, no, crni. Crni, kako ne? Straveliko. Pa, znate kako on pije. Juče je došao u tri kod mene, seo, kaže, jel imaš graševinu od litar? Rekao, imam i donesem. Nije sama, 45 minuta pa prošlo, prazna flaša. Rekao, jel bi ti nešto da mezneš? Kaže, jok, imaš manje pakovanje? Rekao, 7 deci. Kaže, može, donesem ja 7 deci, za 20 minuta prazna flaša graševinu od 7 deci. Strašno. Rekao, crni bi možda malo škembići, imam dobru jagnjetinu od preksinoći. Fantastično, sad se podgrio. Kaže, jok, jel ti to točiš ovu graševinu? Rekao, to točim. Suni jedno bokalče, ali brzo. Jedno donesem vam 3 deci ovako, šlis, bez uzimanja vazduha, ko ronilački prvak na 300 metara dubinske vožnje. I onda na kraju mi traži i špricer. Pa si već totalno pijan. Pije onaj špricer, ustaklio ukrštenim očima i kaže, sad je to filozofski odgovor na tvoje pitanje, kaže, što ti je čudno s ovim pićem, Gojko, što manje količine pijem, sve sam više pijem. Tako da... Pa, šta ćemo sad, ako ne... Da nastavimo naš blesimetar. Ispred vas su, poštovani gledalci, zubotehničarke iz Mirjeva! Bravo, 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 bravo! Gospodice, kako se vas ne vidimo? Ispaša. Ispaša, da. Nismo se drugo vidjeli. Gospodice Ispaša, molim vas, za vas, kombinacija, pojem, kombinacija, šta je to kombinacija? Kombinacija je to vam jedna mala nacija koja može stane u jedan... Kombi! Mala nacija koja staje u kombi. Bravo! Kratko, jasno i osječno. Koleginice, izvolite. Za gospodicu Čepu, šta znači kremirati? Kremirati, to znači preliti sa kremom. Tačno. Kremirati, tako, bravo. A za Čepulju pitanje, šta znači obratiti se? Obratiti se, pa to je potpuno suprotno od osestriti se. To znači obratiti se, dobiti brata. I sad, naravno, Joker pitanje za Joker članicu ove divne lepuškaste ekipe. Šta smo ono kazali? Draga moja Grozdo, koja je najčuvenija uzrečica vaše sestre Čepe? Jao, sva sam se naježila. Jao, tako, bravo! Sićo, sad će ti demonstrišemo kako se igra tap, krk, kolo. 3, 4. 1, 2, 3, krk, tap, krk, tap, krk. 1, 2, 3, krk, tap, krk, tap, krk. Ti si zapamtio? Yes. E, sad idemo sa muzičku podlagu. 3, pola, 4, 4, 15, 20 do 5. Počinji. 1, 2, 3, 4. Tap, krk, tap, krk. Jeli, šta je bilo sa moji rezultati? Slavujka, nisu najbolji. Morat ću da primijenim elektroterapiju. Elektroterapiju? Da. To je nešto za struju? Na struju, da. Jo, Sićo, zamolila bi te lično da ne uključuješ strujomer, da mi visok račune dođe na kraju mjeseca. Slavujka, a ja ne mogu da prođem pored ogledala, a da sa zadovoljstvom ne primetim koliko sam lep. Je li to greh? Nije greh, moje jablane. To je zabluda. Uskočio si u duboku zabludu, ti kaži. Koji će ti zvati zabluda, ne znam. Ja juče da mi pričam. Bila kod ovog Laze Rajića, njegov soliter. Neki kiseni kupus mi tražio za novu godinu. Tamo ne rade liftevi. Ajmo, tap, krk, tap, krk. Zik, krk. Ja stojim ispred lifta, kad neka gospođa... Starija gospođa Fira, vidi se onako u bunde od bizomskog pacova. Lepotica, to se od mene obraća, jer bi mogli da mi pomognete, kaže, na četvrti sprat da dognamo, kaže, u moju torbu i kofer. Rekao, što ne bi mogli, a jaka sam u ruke, pa ne bi si Renko s mene ženio da nisam jaka u ruke. Pa jesu. Ja popenjem tu torbu i taj kofer.
Kad ona mene se zahvali, kaže hvala i tutne mi u džepu. Kaže, ovo vi je za kafu. I šta ti je to bilo što ti je to odnova? Kocka šećera! Baki, koja žena svake noći zna gde je muž? Udovica. Udovica. Jeste li čuli za gnjurca, Ronađiju, koji je radio otprilike na 100 metara ispod površine mora? Tamo je čeprko nešto po arheološkim iskopinama. Kad su mu u određenom trenutku oduzgo s broda javili pejđerom: Lazo, brzo se penji gore, tonemo, tonemo, u potpisu Buco. Je, pa ne mogu da verujem, sine, listina. Pre neki dan da izbio gadan skandal svojim tuče jablom, pa čujem da se ušiko da se unezverio. He, Zorka, napio se gore nego onaj Zoran Milojević Bule, zvani Šeševko. Tako se nazvao! Da, i još gore. A ko je to? Ko? Pa taj Zoran. A ona je sa Julijunog brda. A dakle, što ja znam, znam ga. Te tvoj teča jabla. Se ta tako... Ja... Je, jedva se dotetura do kuće. Užas. Sa upaljenim to tompusom. Ogromni uš u spavaću. Tompusom, jeste. Gorućim to tompusom. Razgrno posteljinu. Izvadio tompus iz usta. Pa hašljivo ga stavio na jastuk. I pokrio, a onda svoju glavu sa sve kačketom i čubom zgnječio u pepeljari. Da. I na kojoj si sad pa školi? Pa evo sad sam malo ovih zadnjih mjesec dana na ovoj višoj ribarskoj. Lepa škola. Fino, fino. Nego sad pišem seminarski rad baš. Seminarski? Ti su mi omiljeni bili u moje vrijeme. Pa, meni su dragi. Koja je tema? Čovek i ribarska mreža. Pa sad, pod naslov, kako je napraviti? Kompleksno, kompleksno. Kako je napraviti? Pa, lako, lako. Pa ti znaš od čega se sastoji ribarska mreža? Nemam pojma. Ribarska mreža ti je sastavljena od niza rupica... Niza rupica. Međusobno spojenih s kanapom. Da. A sad kulturno-umetničko društvo, Skadarlijski pacovi, podružnica Slavujkin zeleni venac. 3, 4. Ops, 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 ops. Oooo. Dakle, umro Dobrivoje. Otišao na nebu i posle 2-3 meseca obratio se Svetom Petru s rečima njegovim. Sveti Pero, mnogo dosadno bre u ovem raju. I ne moj da namilaš, kaže Sveti Petar, kad drugima nije što bi tebi. Kaže, mnogo dosadno. Ne moj da se ljutiš, a mene mnogo dosadno. Pa možda i jeste, kaže Sveti Petar, ja nemam neki odnos prema ovem vremenu. Mene 1000 godine prođe ki minut. A kakvi tretman imaš prema novcu, pita ga Dobrivoje pokojni. Kaže, što? Pa kaže, koliko se tebe čini 1000 marke, pita ga Dobrivoje. Pa kaže, meni 1000 marke, to ki 10 para, odgovara njemu Sveti Pera. I lijepo, sad će ti njemu ovaj lukavi Dobrivoje. Jel bi mogao da mi Peru pozajmiš 1000 marke? Što ne bi mogao, kaže mu Sveti Petar, samo da me pričekaš 1 minut. A ne gleda, s njoj čerka se pava. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti gašni las ispuko. Pred komšiluk sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gašni las ispuko. Verna
samo sredom, drugih dana davala si redom. Pred komši luk, sve sam se izvruko, da Bog da ti gaštila si spuko. Pred komši luk, sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gaštila si spuko. Šta me s tobom čeka, ostao bi neženja do veka. Rekom šiluk, sve sam se izvruko, da Bog da ti gaštila si spuko. Rekom šiluk, sve sam se izvruko, da Bog da ti, da Bog da ti gaštila si spuko. Sine, znaš ti še je to ima 8 ruku, a koeficijent inteligencije 62? Nemam pojma, sad. To ste ti, Pop, Joca i Buca, dok gledate fudbalsku utakmicu. A šta radiš kad ti tašta krvari u dvorištu? Pucam još jedan put. Rokeri s Moravu! E 20. jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Proja! Juče ti ja odem u bioskop s Plavušom da gledam ovo Siroti Hari Matahari, nevolje Harija Mataharija. Ovo bre od Woody Allena, znate? E, i taman kad su najzanimljivije scene bile, neko ono najdramatičnije, ispred mene, tečno ispred mene, sedi neki glavonja, ima glavu ko bumbara, ovoljku, ko košnica od 3000 pčela. I uzeo da se ljubi s nekom njegovom ribom, a njoj se raspršila kosa ko peđi gajću. Krenu oni da se ljubakaju, ja provirujem, ali ne vredi. Oni onako zaglavatali ceo ekran i ja ništa od tog sinemaskopa ne vidim. Ja ih razgrnem onako ko policija i kažem, e, bale, pa razgrnite se malo. Hoću da vidim film, zar to ne možda radite kod kuće? A on se okrene, taj bubara kaže, šta da radimo kod kuće? Pa rekao, pa to da se ljubite. A kaže, gospodine Prckoviću, ne bi nikako mogao da radim kod kuće to, jer kod kuće me čeka supruga. Moj komšija, poznati advokat, Mićo Papa Parajlija, ulazi u kasetnicu. Onaj što ga zovu Bućko. Bućko. I tamo razgleda po onom mesištu kad... Briše ruke, majstor Sava, vlasnik. Kaže, komšija, dobar dan, baš dobro što ste došli. Da vas zamolim za pravni savjet, obzirom na vašu advokatsku reputaciju. Kaže, recite, komšija. Kaže, vidite, šta biste vi uradili na mom mestu, kada bi neki pas sa ulice ušao i sa moje tezge zezdipio i odneo komade dešku mesa, kilo... I po i 220 grama, 350 dinara, kaže, štete. Šta biste radili? Bućko kaže, pa, bez problema. Ja bih potraživao taj novac od gazde tog psa. Tu samo šeko, kaže, gazda kasapi. Jer taj pas, komšija Bućko, to je vaš pas bio. Prema tome, zamolio bih vas da to raščistimo. Nema problema. Ponovo, kaže Bućko, zategne kravatu. Kaže, odbite mi tu sumu od 500 dinara, koliko je inače moja tarifa za pravni savjet koji sam vam upravo dao. Alo, je li to moja ćera? Jeste moja ćera ovde. Ti si ćero? Ja sam. Jo, pa kad dolaziš? Pa, ako nikako drugša, onda dolazim u subotu. U subotu? Da. Jau, jeli, ne možda izdržimo. Jeli, a kako je su oni ispiti, ono, polaganje, kako je? Pa,
škole je sve u redu. Smuvala sam se s 4 čoveka. S koliko si se smuvala? S 4 čoveka. 4 čoveka? Da. Sram da te bi, da je bebli ti nebarnik. Jelenko i ja toliki pare dado smo na tvoje školovanje i obrazovanje, ti i dalje govoriš 4 umjesto 4? Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Svi gre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu, širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.